Ne postoje tačni zapisi gde i kada je nastala baklava. Ono što jeste sigurno je da za baklavu kakvu danas poznajemo najviše zaslužna Turska, odnosno da je i aktualna forma bila razvijena u carskoj kuhinji, u palati Topkapi u Istanbulu, je li tako? Tako je i zanimljivo je da je u Turskoj baklava kao vrlo otmen i vrlo skup desert sve do 19. veka bio rezervisan samo za jako bogate. Postoje brojni recepti i tajne kako da se napravi ova poslastica, a jedan od tih recepata otkriće nam naša draga Nevena ovog jutra sa svojim sagovornikom. Nevena, dobro jutro! Jel ste se već zasladili? Dobro jutro i od nas. Nismo još, mada jada teško odolevamo ovim baklavama koje se nalaze iza nas. Rekli smo da ćemo pričati o baklavama i da je Turskoj to dezert koji se često konzumira. Sa nama je Bunjamin Ćulo. Bunjamin, dobro jutro. Dobro jutro. Kaži mi, kako se prave baklave? Ma, pravimo baklavo prvi, pravimo testo. Dobro. Zamešamo testo i odmori testo. Od čega se prave kore? Kore? Od čega se prave kore? Kako napraviš kore? Od kojih sastojak? Kore mu napravimo sa ručama. Nemamo mašina, za ručama pravimo, ali to je malo teško. Imao 12 stepenice, sve se razvijemo zajedno. I razvijemo sa skrobom. Dobro. Ovo su posebne kore za ovu posebnu baklavu koju ćemo danas da napravimo, odnosno koju ćete danas da napravite. Napravimo. To je, ovo su baklava sa kore ove. Sve su baklava, drugačije kore imamo. Ovo su koji tip kora? Srednje ili srednje, tanke? Srednje. Dobro. Hajde nam pokaži kako, pokažite nam kako se pravi. I priče, slobodno. Pravimo, sad je, ovako je, uzmimo jedno kore sa ovim baklava, sa orasima, jeste, ovo su orasima, mljevene orasima. Kada ste naučili da pravite baklave? Ja sam u 2009 godina, naučio sam 6-7 godina. Naručio sam baklava da pravimo 7 godina posle, ja sam majstor. Ne može da ovo odmah majstor za baklava, zato što teško je. To ste u Turskoj naučili da pravimo? Jeste, u Turskoj napravimo. Sad pravimo ovako je i stavimo. I tako? Cela tepsija. Cela tepsija, tako ide. Ajde, ako možete još jedno da zavet, tamo da pričamo. Koliko postoji različitih vrsta baklava? Imaju oko 20 vrsta baklava. Pistačima, hladna baklava, sa orasima baklava, sve su drugačije. Imamo 20, mislim da više ima 20. Sa čime sve mogu da se filuju baklave? Spomenuli smo orahe i pistaće, da li sa još nečim? Pa, moj zemlji je uvek najbolji u pistaćima. Spomenuli ste hladnu baklavu. Kakva je to? Ja prvi put čujem za hladnu baklavu. Kakva je to baklava? To je novo ukusa i moj zemlji je isto novo ukusa. Isto je baklava, samo drugačije u šerbetu. Nema šerbet, imaju mlijeko sa kremom, unutra isto je sa pistačima ili orasima, kako želite, kako volite, i gore stavimo mljeveni čokolada. Mljeveni čokolada. Jeste. Kada se poređaju sve sad baklave ili, jel da... ne znam kako ih nazivate. Tepsije, da. Kada se cijela tepsija poređa, koliko je vremena potrebno da se ispeče baklava? Jel opet zavisi od testa ili zavisi čime je filovana? Ili sad, ajde, kažite nam. Sve su oko 1,5 sat. Na testo, kore, peće i šerbet. Sve su 1,5 sat, jedan tepsije.
Kada se sve ukupno sabere, koliko je vremena domaćicama potrebno kada bi pravile i same testo i filovali i sve, koliko je vremena potrebno da nastane jedna baklava? Pa možda je 2 sata, 2,5 sata. 2,5 sata? Pa dobro, to možda vama zato što ste iskusni. Jeste. Jel' tako? Nekome bi možda trebalo i malo više. Kada se najčešće jede baklava? U koje doba dana? Da li ovako ujutru ili ipak malo kasnije? Malo kasnije. Malo kasnije. Jutro ne možeš da jedeš. Jel da? Jel previše slatka? Zato što previše slatka, jeste. Kada najčešće? Popodne? Popodne, u večeras. Dobro. I najčešće se konzumira uz kafu, evo ovde imamo i jedan... Sa turska kafa. Sa turska, i... da. Moju zemlju ideju tursko kafa ili turski čaj. Turska kafa ili turski čaj uz turski baklave? Turski čaj ili, da. Da li je... ajde da kažemo, posebna tajna ukusne baklave upravo u testu ili u veštini majstora da zamota baklavu? Za majstora. Majstora? Da, za majstora, zato što paprikava, ako kupiš marketing u testo kore, to je debela i suva. A ove su tanke? Ove su tanke i... Nije suva i pravimo, ovo ne može da čekaju ovde 10 minuta. Ne sme da bude? Ne. Zato što će da se osuši i... Da, odmah ovoj suva, ne može da praviš ništa sa baklava. A kako se čuva onda to testo? Napravimo, odmah pravimo, kad završimo kore, odmah stavimo ple i ulje, čeka. I odmah se peče? Nije, odmah peče, ne mora peče. Kad završimo da pravimo sa tepsije, onda možda odmore. 1-2 sata, nije problem. Negde sam čitala da se baklava u Turskoj donosi kao poklon. Da li je to tačno? Jeste. Jeste. Kada? U kojim prilikama? U svim ili nekim posebno? Svim. I ako ide gosti, ako ide novi posao, uze pokloni, časti. Prijatelji na gostima i uvek idu svadba. Na svadbama? Svadba i praznice. Bajram, da. Sve kuće ima praznice u baklava. Kada si kod kuće, kada ste kod kuće u Turskoj, jel pravite baklavu ili ne? Kuće ne pravimo. Mama? Ne pravimo. Onda mama je zadužena za baklavu. Jeste. Dobro. Hvala puno. Nadamo se da ste uživali u ovom slatkom uključenju i dobili neke korisne savete kako da se napravi. Evo, rekla bih da je ovo neka drugačija baklava u odnosu na to kako se kod nas ovde u Srbiji najčešće pravi. Nevena, hvala ti. Pa da, evo, iznenađeni smo, baš ovdje i komentarišemo koliko je teško napraviti testo, pa nas je iznenadilo to rolovanje baklave. Hvala ti, baš se nam onako otvorila vidike kada je reč o baklavi.